Majka ubice Danke Ilić napala policiju. Uništili ste mi kuću i sve ste raskopali. A evo šta kaže o sinovima i uhapšenom mužu. Svetlana Dragijević, majka Dejana Dragijevića, osumnjičenog da je ubio malenu devojčicu, žalila se novinarima da su je policajci uništili kuću i raskopali dvorište tokom pretresa. Bila sam danas na groblju, pripremila sam sve za sahranu sina Dalibora u četvrtak. Kupila sam i sanduk i cveće. Ja sam u haosu, opet će mi doći hitna pomoć, jadala se ona. Ona se posebno požalila na policajce tvrdeći da su joj uništili kuću. Policajci su mi upropastili i uništili kuću, sve su mi raskopali i uništili, uzeli su mi stvari iz kuće i ja ne mogu da verujem šta mi se dešava. Ne osjećam se dobro, očekujem da mi dođe advokat, rekla je Svetlana. Na kraju je ova nesavesna žena dodala i dalje da ne veruje da su njen suprug i deca učestvovali u ovom zločinu. Ne znam ništa o mužu koji je u pritvoru, ali sigurno je njemu teško što mu je umro sin. Ne znam ništa o Dankinom ubistvu, nije moguće da su moji sinovi bili umešani u to, rekla je Svetlana.